Liga šampiona, pričaj na malo kako se osjećaš. Ja mislim da nemam šta da kažem. Vidi se neverovatno. Ja o ovakvom neštom samo možeš da sanjaš i eto, osvojili smo. Kako? Znali smo da je moguće, imamo igru, verujemo u njoj. Brate! Idemo! I eto, ne, vodili smo celu utakmicu opet, bilo je dobro, dobro smo počeli, mislim da u prvom poluvremenu opet trebamo voditi malo više, nismo iskoristili neke lopte u kontri, u polu kontri, ali eto, vratili smo se i ako opet kao Vardar juče Nantje vrši pritisak na nas, vratili su se, mi smo imali odgovor uvek i eto, zasluženo. Tata vodi 3-1. Tata vodi 3-1, ali tata je izgubio prvo finale, ja sam ga osvojio, eto, znači, ima i pozitive. Imaš dobro prolazno vreme. Imam dobro prolazno vreme, bolji prosek.